Čuvajte mi. Jedi, Marko. Kad idemo ih paprike, onda hoće. Mam i dlaka polizija. Mali. Ne, ona paprika mora se skoristiti danas jer... Pa ne, možda imaš dve, tri. E to je prošle nedelje. To je prošle nedelje. Pa da, zbog toga je propala. Naježi se ti još. Ekstra. Ludilo. Kako ona tebe? Nuna. Ovako, pali. Šta si stavila? Vegetu, papriku, luk? Mhm. To. Ajmo odmah sve da zvabimo. A, imamo nešto. Nema svrhe, sa ovdje ću tebe. Pa podelit ćemo. Pa podelit ćemo moju. Cigara šta? Podesi tu rušivicu od... Mirjana, ja sam moj poner, jesi? Ti to prekrivi i stavi tamo što. A hoće da poneseš ti, zato što meni već tražila Sandra, traži mi redom. A da. Anita, ajde samo mi u meni.